Šta najviše voliš kad hoćeš da radiš ovako subotom u laganicu? Da pravim lepinje. To mi opusti, stavim jaja, kajmak, umutim da bude lepa, da bude sočna, ispečem da bude hrskava, pa stavim preto, pa meso i uđem u nekom, no sé, como estoy tranquila, sabes, raspoložena, tranquila, volim i jedna i druga. I posle, kad dolazi goste u šalter i kažu, svaka čast, bilo je super, mnogo mi se sviđa, ja digo, tengo mejor trabajo del mundo. A kad dođe gužva i trebaš 20 da spremiš i dođe... Pa dobro, nije problem, spremni smo. Bravo, pozitivan stav. Dobre. Ekstra. Mi smo napravili dizajn za ove majice, 2XXL, samo lagano. Imamo XL, to je naša radnja za posao majica, ali stavili smo isto na prodaju ako neko želi da ima. Mnogo je kvalitetnije materijal i štampa. Meni je omiljena, što ti kažem koja mi je omiljena? Je ova, Barcelona. Ova je isto mnogo lepa. Mislim, ovo su vjerojatno svi vidjeli u Barceloni kad su otišli. I love Barcelona, ali pasi, vidi, lagano kad je španjolka, to je jedina koju ima na svetu, jedina. Evo, znaš šta mi se sviđa, što mi smo gledali kad smo uzimali ljudi ove majice da budu 100% cotton. Da, pamuk. Pamuk, bože ne mogu se sjetiti. Nema veze, Možda ja sam se naučila presetio. srpski. Stvarno su pamučne, super kvaliteta i štampa je dobra kvaliteta. I love Barcelona, mnogo lepa. Sad kad bude došlo leto, a štampa je top. Ova je isto mnogo lepa, ova ima Sagrada Familia, to je naša najpoznata crkva u ceo svet, bukvalno. Sagrada Familia u Barcelonu, a isto ima lagano kod španjolke. Ovo je XL. Imamo M. A imamo isto šolje, to nam je stiglo juče. Tenemos super bonitas. Drugi prate serijali, ja pratim španjolka. Šta je ovo jaja? Ovo je da Kaže, španjolka, pa ja tebe gledam na TikTok, ja škuvam kaficu i tebe gledam. I ja digo, toliko puta sam to čula, ki digo, moram napraviti neku majicu ili neku šolju da to piše za skuvanje kafu. I napravili smo dizajn Andrija i ja i sad mi je mnogo drago da smo ovdje u lokal, ima više boja. A druga je, kako ide više, drugi prati serije, a ja pratim španjolku. Y me hacía mucha ilusión pues, poner una taza para tomar el café, el chai, lo que quieras i da vas podsjeti na nas. Tebi da pitam, što ako si geometar, radiš ovdje sa mnom u laganu? Jel ti se sviđa? Pa srce moje, vidi, mene, što se tiče geometra, mene to nažalost ne zanima na kraju ništa. I onda vidio sam ugostiteljstvo, ajde, htio sam da probam da vidim sa tamo i kako i uopšte nije to loše kako sam ja to zamišljao u glavi, tako da meni se sviđa ugostiteljstvo. Da. Ali, ne da budem ovdje u kuhinji, nego volim iskreno, volim da uslužujem muštere, volim da tu na šalter pričam sa njima i tako dalje. I volim da snimam sa tobom neke reelove i tako dalje, kad pravimo malo reklame neke, to obožavam. Tako da tu sam se pronašao. Ovu restoranu volim, ali tu mi je mesto neko. Ma, budi iskren, ti si ovdje pošto meni voliš. Provalila si me. Ja iskreno mislim da čovjek ne može da otvara svoj restoran i da izdrži dugo vreme ako ne obožava da radi puno sati, ako ne obožava da sprema hrana, ako ne obožava da ima strpljenje za goste, ako ne... Nekako treba to da zavoli, ako ne je mnogo teško. Ugostiteljstva posla,
nije lako. Znači, tebi treba stvarno da ti se sviđa da može to dugo vreme. Porque ima dosta ljudi ki misli, to je lako, ti praviš nešto sa hrana, prodaš to na neku dobru cenu i jasta. Pero onda, ovo tipa mentalitet kratko vreme radi. Porque es duro. Danas subota, Andrej i ja smo došli u 8 i kad ti sažemo ne znamo. Ti uđeš u 8, ti to znaš, pola 9. Kad savršiš, to je pitanje, to je zavisi od posla, zavisi od... Znaš kako ja da gledam na to sad kao blagoslov, jer ja sam sa tobom ovdje i ne znam kad ću da... Mi smo ceo dan zajedno, ljudi. Živimo zajedno, radimo zajedno. I oni na početak dosta sam čula, radiš sa muž, i ti sa ženom, ima da se posvažate vi, puno. Ali realno nije strašno. Hvala, to izgleda. Vruće. Ova je pečenica, ova je suvi vrat. Nadam se da ste jeli, ako ne, sad ćete da budete mnogo gladni. Prebaci kameru da vide ljudi kako izgleda. Kapica, ova vesno. I ovdje imamo sa kulenom. Kulen je malo juto. Hrskavo, ja. Vi mislite meni lako da radim ovdje? Panjolka ti pravi lepinjice todo el día, znaš kako miriše svaka jedna. Meni nije dobro, ja bi mogla da pojedem sada. Evo sad je ovdje preto. To ide na 100, koji 100 ide? 100, broj 1. To znači hrana spremna. Čekaj da snimi ovdje kako je ispalo. Ne znam da se vidi. Vidi se. Izvolite. Srce. Da? Posle 4 godine, hoću ti kažem, udaj se za mene. Wow! Top! Kako su lepe, a? Opa! Imam najlepšu kecinu na svijetu. Šta da radim?